platimo ono što ti dugujem. Ja sam to odbio i ti si onda kovao zaveru i završio u ćorku. Joj, finansijsko odbiloga, sve je ispalo baš kako treba. I ti pa moraš i sam da priznaš. Čuvajte se, očibi. Za ovih 5 dana, kako ste kraj, pobili ste više ljudi nego što bi svecima u raju trebalo da odu u pakao. Krv kralja i plemića vapije za osvetom. I taj vapaj će se čuti. Lepotane moj. Ali nosim knjigu do škola! Teško tebi ako ne budeš popravljala!